Da li je greh što sam nokautirao geja? Kao što vi govorite, ja sam ga pokušao izbeći i nisam imao kontakt s njim sve dok me u jednom kafiću u WC-u nije bio hvatio za zadnjicu. I ja sam ga odmah nokautirao i razbio mu nos. Tužit će me i odraće mi kožu sa leđa, ali koga briga, samo da pitam da li je to greh pred Bogom? Pa naravno da je greh, zato što si ugrozio svoj integritet, svoje zdravlje, svoju porodicu i tako dalje. Ti moraš da shvatiš da planetom Zemljom vladaju gejevi. Oni postavljaju zakone, oni postavljaju pravila igre, oni zapošljavaju tužioce, sudije, policiju i tako dalje i tako dalje. I ti, ako njih, prvo šta ćeš ti na mestu gde se skupljaju gejevi? Šta ćeš ti tamo? U kafiću. Šta ćeš ti u kafiću gde se skupljaju gejevi? Treba se da znaš da tu ima gejeva. Što u Leskovcu nema u nekom kafiću geva? Nego si bio u nekom fancy gradu, bio si negde u Beču, u Minhenu, u Berlinu, razumiješ, negde među, u nekom Sodomu si bio. Znači, oni su gazde. Znači, gejevi su gazde na planeti Zemlji. Jer su ljude tako izabrali. I kad dođe gej i uvatite za zadnjicu, skloniš se, bato. Skloniš se. Kako, nisam zainteresovan. Samo ga ignorišeš, bato. Skloniš se, fino ga gurne, ne gurneš ga da padne, da slomi glavu. Če posle dođe policija, da te hapsi. Izlaziš na naslovnu stranu Blica. Sileđija, gledao Miroljubova predavanja. Napao nevinog čoveka. Znači, skloniš se. I više ne dolaziš u taj kafić. Dođeš kod konobara, platiš turu i brišeš kući iz tog kafića. Više tu ne dolaziš, da se tako radi. Znači, moraš da poštuješ, znači ovo je svet koji vladaju gejevi, bato. Kraj priča, ako toga nisi svestan, ti hoćeš da isteruješ pravdu. Koga interesuje pravda, koga interesuje moral na planeti Zemlji, jer interesuje neke retke pojedince. Rulju ne interesuje. Rulja hoće da radi u sistemu koji vladaju gejevi. U njihovoj prosveti, u njihovom zdravstvu, u njihovoj policiji, u njihovom sudstvu, u njihovom tužilaštvu. Razumeš? Evo sad je ovde u Leskovcu bila neka lažna dojava da će da bude gej parada i skupili se klinci, neki navijači da lemaju te gejeve. Razumeš? I sazna ombudsman, to je zaštitni građan, ombudsman. Neću da mu spominjem ime i prezime da ga ne reklamiram. On saznao i on je pokrenuo istragu zbog toga. On je krenuo istragu. A ja sam tom ombudsmanu poslao mail, tom zaštitni građan, da žena u mom selu 6 godina nema struju. E, znaš šta je on meni napisao? Kaže, molim vas, pošto ste se vi javili u njeno ime, treba da nam pošlete analizu vaše krvi, broj cipela, vaš IMBG, potvrdu od notara da vi nju zastupate. 70 papira treba ja njemu da dostavim, da bi on mrdnuo svoje dupe i pokrenuo da proveri zašto žena u mom selu 6 godina nema struje jer je prevarena od strane tu nekih razbojnika iz neke agencije koji su joj prodali kuću bez, sa prljavim papirima, sa nečistim papirima. To ti je, bato, to ti je država u kojoj mi živimo, razumiješ, kontroliš u gejevi, bato. Reket po ušima, bam, policija, hapšenje. Ne sviđa ti se, idi u šumu, bato. Idi u selo, ti si došao u kafić da se skupljaju gejevi, razumiješ, on te uvatio za zadnjicu. Uvatio me za zadnjicu. Pa šta si tu tražio, buzdovane, šta si tražio tu? Sad će, naravno, da će da te oderu ko mačku. I kad dođeš na suđenje, treba tamo kažeš, ja se izvinjam, sam bio nepristojan. Znači, ja izvinjam se, izvinjaš se tom geju, izvinjaš što sam te udario. Oni vladaju ovom svetom, bato. Da dobiješ to manju kaznu. I više nemoj tamo da ideš u taj kafić. Izvini se koliko te sudija bude rebno, ko vidi da se ono kao pokajao, ti glumi da ti je žao. Mislim, nisi treba to da uradiš. Moraš poštovati zakon planete Zemlje. Razumeš, rebno će ti neko, razumeš, izvineš se ovo ono, najbolje da pošleš advokata kod tog geja da mu se izvineš ili dođeš lično mu se izvineš da mu daš, ko traži neku oštetu, neku kintu, van sudsko poravnjanje i kraj priče. Odeš lično kod njega da mu se izvineš. I kažeš ga, bato, ja sam te povredio, izvini, nešto sam ženama iznervirala ovo, ono, razumeš, izgubila zvezda, razumeš, na penale, nešto, ispričaš neku izvineš se čoveku i reci, ja ću da ti refundiram ovo što sam te povredio, razumeš, reci koliko hoćeš para, pogrešio sam, izvineš se lepo, iskeširaš, kraj priče, da se ne razvlačiš po sudovima. I nemoj to više da radiš. Što tako radi, bato? Možeš ti u šumi, kad si, pa te napade mečka,
ti onda možeš mečku da zvizneš. A geja da ti zvizneš, bato, si igraš vatro, brate. Tako da si ubio 20 ljudi. Znači, ne smije, oni vladaju svetom. To je ekvivalent. jer su ljudi to izabrali, bato. Ljudi su to izabrali. Ljudi hoće, razumeš, destrukciju, vole. I ti sad ti ćeš tu sad nekog da lemaš. Kako da... kažete, ljudi su izabrali? Pa evo ja i vi nismo izabrali. Kako, ko bira? Pa nismo ja i ti, ali ja i ti smo minorna menjina, ogromna većina bira. Bira gej. Bira gej. Pa evo ti ovi što rade, ti dođeš u vodovod. Evo što mi priča moj prijatelj. Kaže, došao ja u vodovod da plati vodu. Kaže, ima jedan šalter, radi jedna žena. A još sedam njih, ženetina tamo sede, puše cigare, piju kafu. Znači, na jedno radno mesto zaposleno njih sedam. Ko finansira celu tu, razumeš, to se finansira delimično od poreza. Ali ne može to se isfinansira od poreza. Ko finansira penzije? Ko finansira zdravstvo? Prosvetu, policija, vojska, rara, birokratija državna, ombudsmana. Ko to finansira? Finansira gej lobby preko međunarodnih finansijskih institucija. I svaka država na svetu je zadužena. Jel ti, šta znači demokratija? Demokratija je oblik državnog uređenja gde si ti u ekonomskom smislu u ropstvu. Ti moraš, ti da bi država, da bi demokratska država mogla da funkcioniše, ona mora da pozemljuje pare. Znači, glavna osobina demokratske države u ekonomskom smislu je da pozemljuje pare. A onaj koji ti pozemljuje pare, on ti određuje zakone koje moraš da primeniš u državi da bi ti pozajmio pare. Ako nećeš, nema para. I onda se ovi bune. Pa evo sada ljudi se bune za migrante. Ti ljudi koji traže plate i penzije krivi zato što migrante. Ko se buni? Pa ne bune se. Jer se bune zdravstveni radnici što, zbog migranta. Jer se bune taksi, su taksisti blokirali ulice što zbog migranta boli njih uvoz za migrante. Jer se bune beli mantili, hoće beli mantili da izađu. Beli mantili će da protestuju ako, ne prime, ako im se smanje plate. Penzioneri će se bune za migrante, boli ih uvoz za migrante. Da će migranti tamo nekog... Pa pole ti kakve incidente pravi migranti, a pole kakve incidente pravi i ovaj, što bi rekli, običan narod. Pa migranti prave 1000 puta manje incidenata. Ali se o njihovim incidentima priča, a o incidentima koji imaš svaki dan u svim gradovima u Srbiji. O tome se ne priča. Tu i tamo se nešto spomene. A ovde sve što migranti urade, i onda migranti su krivi, migranti se jao, kad se rešimo migrantima da proces... Uvek je ne, razumeš? I onda se tako priča o nekim nebitnim stvarima. Ma kako nebitnim? Pa migranti su peta liga za ove uličare, dilere, droge, huligane, razbojnike, koji se, pa ti svaki dan imaš u nekoj školi u Srbiji da se pobiju, da se razvaljaju. Ti imaš svaki dan u svim školama u Srbiji, u svim školama, seksualno zlostavljanje i verbalno i fizičko zlostavljanje dece, o kome niko ne izveštava. Svaki dan. I to fizičko, verbalno i seksualno zlostavljanje je gore nego zlostavljanje koje sprovode migranti. Ali o tome niko ne priča. Jer se za to niko ne interesuje. Roditelje boli uvo šta se dešava s njihovom decom. Došao i seća se, priča mi jedna žena, krenulo dete u prvi razred, tamo neki uličari počeli da ga maltretiraju. U prvom razredu. I kaže ova žena, ja kaže mužu, bre, daj da ispišemo dete, bre, iz ove debilane, bre, čoveče. I došla svekrva. Majka od muža. Pusti ga, nek ide, nek se čeliči. Znači, treba da pustiš svoje dete, da ga tamo šikaniraju, da se dete čeliči. Pametna svekrva. Veoma. Pametna svekrva. E, tako razmišlja jedan prosječan roditelj u bilo gde, mislim, generalno u svetu. Pogotovo kod nas. Nek se čeliči, samo da ga se ratosije, šta malo dobije, onda dođe kod direktora. Pa malo su se zaigrala direktora, ona lopurda, razumeš, došla preko stranke, da razumeš. Malo su se posvađali, onda ovaj razred stareši da ispod neki tupavac, razumeš. Ono. Pa malo su se samo, nemojte da pravite dževu zbog ničega, malo su se deca, pošto, razumeš. Bate, ko te bije po ušima da ti šalješ dete u debela? Obavezno po zakonu! Nije tačno da je obavezno po zakonu. Imaš po zakonu, može da se primenjuje kućno školovanje, na kraju godine se polaže razni ispit. Po zakonu Republike Srbije, samo što to niko ne primenjuje, da to nikog ne interesuje. Ti po zakonu Republike Srbije, nijednog roditelja to ne interesuje. Imaš online akreditovane američke škole gde možeš dete da upišeš. Koga to interesuje?
To nikog ne interesuje, brate. Ne briga za decu. Zato država propada. Zato svet propada. I kad svet propada, onda dođu krimosi i instaliraju demokratiju i svoje zakone. Ne možeš ti njih da diraš, brate, da ti njih šamaraš i da ti njih nokautiraš. To. Ti živiš na njihovom terenu. Moraš slušaš gazdu. Ili pravi paralelni sistem. Živi u šumi, na selu, da ih nema, da nisu toliko prisutni. To se tako radi, bato. Sviđalo se, ja ti pričam realno kako stvari stoje. Ti nam kutiraš pedare, si lud, bre, čovječe. Si lud. Znači, šta je trebao kao izvijeni, prijatelju, nisam se interesovan i to je to. Čutiš, skloniš, izađeš napolje, praviš se ko da te nije uvatio i kažeš, neću više dolazim u taj kafić.